muče. Primetio sam i ja. Ne znam, drugačije je. Čekaj, da nije to onaj čovjek po kog nas je učitelj poslao. Prijatelju! Prijatelju, naš učitelj pita gde može da zgotvi pasku sa svojim učenicima. Tiše, čoveče, tiše. Niko ne sme da čuje ko će večeras biti u mom domu. Pođite za mnom. Brat, vaš učitelj može zgotoviti svoju pasku u ovoj sobi. Ona je velika, do duše mračna. Pratite mi, ali pažno. Učenici. O meni će se noćas neko ogrešiti. Neko ko večera sjede sa mnom, predaće me. Ko će te izdati? Da nisam ja. Da nisam ja učenik. Da nisam ja. Onaj. Kome umočivši dam zalogaj, on će me izdati. Da nisam ja, rabi. Izdaće me poljubcem, a kasnije će žaliti nevino prolivenu krv. Ali... sada je vreme da jedemo. Primite, jedite. Ovo je telo moje koje se za vas lomi na otpuštenje grehova. Pijte iz nje svi. Ovo je krv moja novoga zaveta, koja se za vas i za mnoge proliva na otpuštenje grehova. Simone. Bartolomei. Tadej. Matej. Jovane. Petre. Idi, učini ono što si naumio. Samo učini brže. Tomo. Jakove. Thank you.
Evo, sedite tu. Čuvajte mi stražu. Oče moj, ako je moguće, neka me mimoiđe čaša ova, ali opet, ne kako ja hoću, nego kako ti. Učenici, zar ne mogaste ostati ni malo budni? Hajde, bliži se moj izdajnik. Ono koga poljubim, njega uhvatite. Zdravo, učitelju. Zar me poljubcem izdaješ? Petre, ne! Očevoj volji neću se protiviti. Nećeš, nećeš, hajde, polazi! Nemaš ništa da kažeš u svoju odbranu. Zaklinjem te da nam kažeš, jesi li ti sin Božji? Ti reče. Bogohulnik! Šta nam više trebaju svedoci? Zaslužio je smrt! Ko je među vama njegov sledbenik? Ko? On! On je bio s njim! On je Galilejac! Nisam ženo, šta ti ne poznam ja tog čovjeka? Jesi, prijašiš, nisam je sajka! Jesi! Jesi! Kunec! Bože, šta ja to učini? Bože, oprosti mi, molim te, Bože, oprosti mi! Bila, vidi deto. Zašto mi dovedo s tog čovjeka? Kriv je, da nije ne bi ni bio ovde. Priđi k meni. Jesi li ti Hristos? Da li me to ti pitaš, ili su ti drugi rekli? Ne moram da odlučim. Tvoj narod te predao meni. Za šta te krivi? Da je carstvo moje na ovom svetu, onda me moje sluge ne bi predale tebi. Ali carstvo moje nije ovde. Dakle, ti si car? Zato sam rođen. Da svedočim istinu. Ja ne nađu nikakvu krivicu nad ovim čovekom. Kriv je! Tera ljudi na pobunu! Učiti sve od Galileja do ovde! On je Galilejac. Pa vodite ga onda Irodu. Neka mu on sudi. Isti razvoj događaja Isus je doživeo kod galilejskog cara Iroda. Optuživali su ga, krivili i smevali. Irod mu je sa svojim vojnicima obukao belu odoru i ne našavši krivicu zbog koje bi mogao da ga kazni, vrati ga Pilatu. Ni Irod, ni ja ne nađu smo nikakvu krivicu na tom čovjeku. Kriv je! Kriv je! Oslobodit ću vam jednog zatvorenika. Hoćete li da to bude varava, ubica ili ovaj kogo sudiste za bogohulstvo? Varavu! A šta da učinim sa Isusom? Da ga kaznim bičem? Razdavljujte ga! Razdavljujte ga!
Ja nisam kriv za krv ovog pravednika. Juda je uvideo svoju grešku i beše mu žao. No, bilo je kasno. Hteo je da vrati novac sveštenicima u zamenu za Isusovu slobodu, ali oni su se samo nasmejali i odbili predlog. Ne mogavši da se izbori sa posledicom svoje greške, Juda odluči da oduzme sebi život. Nije bio ni malo kratak, ni lak. Ranjeni Isus je nosio krst na kome je bio razapet, sve do kraja puta.
padao je, ustajao, trpeo glad, žeđ, udarce i često se obraćao Bogu. Pomeri se, ženo, šta ti? Ma! Pomeri se, ženo, šta ti? Ma, pusti me! Ženo, pomeri se, šta ti? Ne! Ne! Šta rade? Rekao si da možeš da srušiš hram i napraviš ga za 3 dana, a ne možeš se osloboditi tog krsta. Ako jesi to što tvrdiš, siđi s krsta pa da i mi poverujemo. Majko, eto ti sina. Jovane, tebi eto majke. Gospode, zašto si me ostavio? Oče, u ruke tvoje predajem duh svoj. U času kada Isus predade svoju dušu, zemlja se zatrese, hram se podeli na 2 polovine, kamenje se raspade i otvoriše se grobovi nekih svetih ljudi, koji ustaše i pokazaše se svetu. Ljudi uvideše svoju grešku i govoriše da on ipak jeste sin Božji i kajaše se. Ispod krsta Hristovog beše gnezdo prepelica, na čija jaja padoše kapi Isusove krvi, i ona se obojiše u crveno.
Satan patissas, que ti sentis mnemas in zoin, haris amenos. Christos en esti ec necron tanato, tanaton patissas, que ti sentis mnemas in zoin, haris amenos. Christos en esti ec necron tanato, tanaton patissas, que ti sentis mnemas in zoin, haris čovek iz Aritmeje po imenu Josif i od Pilata zatraži da upokoji Isusovo telo. Pilat mu odobri da upokoji Isusovo telo i oni ga zaviše u čisto belo platno i položiše ga u grob koji je bio isečen u kamenu i navališe kamen na vrata grobnice. Marija Magdalena beše tu, sve do samog kraja, do zatvaranja grobnice. Stena. Grobnica je otvorena. Nemoguće. Gde je on? Gde je? Ženo, zašto plačeš? Uzeše telo učitelja. Uzeše ga. Zašto tražiš živog među mrtvima? Vidi. Ako mi ga vi uzedoste, vratite mi ga, molim vas. Marija. Učitelju. Dobri moj učitelj. Ne. Ne dotiči me se. Jer tek uzlazim ocu mome i ocu vašem. I Bogu mome i Bogu vašem. Nego... Idi mojim učenicima, mojim apostolima i prenesi im moj blagoslov. I neka ne zaborave ono što sam ih učio. Ljubite neprijatelje svoje, dobro činite onima koji vas mrze, blagosiljajte one koji vas kunu i molite se za one koji vas vređaju. Onome koji te udari po obrazu, okreni drugi. I koji hoće da ti uzme haljinu, podaj košulju. I svakome koji traži od tebe, daj. I koji tvoje uzme, ne traži. I ne sudite, i neće vam se suditi. I ne osuđujte, i nećete biti osuđeni. Opraštajte. I oprostit će vam se. Dakle, budite milostivi kao i Otac vaš što je milostiv. A mene ćete od sutra gledati kako sedim s desne strane pored Oca svoga. Thank you.
Ja kao profesorka ove divne dece medicinske škole mogu samo da kažem da im je njima trebalo tek toliko da se inspirišu. Iza nas je dva mjesta zaista mukotrpnog, ali veoma zanimljivog, kvalitetnog i poučnog rada. Naime, tema celog ovog muzičko-scenskog komada bila je Isusova smrt i vaskrsenje, što nekako simbolično je vezano za ove praznike koji predstoje. Ove dve devojčice su čitajući evanđelja prosto došle na ideju da je dobro, zahvalno i ponavljam poučno napisati scenarijo za ovaj komad koji ste vidjeli. One će vam nešto više reći o tome. Aleksandra Modenović i Marija Marković. Ovako, ko je pisao scenarije za? Zajedno smo pisale scenarije. Tačnije, nismo pisale scenarije, već smo adaptirale evanđelski tekst, tako da sve to može da se odglumi. Sam projekat se zove Ljubav jača od smrti, to je jedan deo evanđelja i mi smatramo da je to jako pogodno, jer ipak pokazujemo da ljubav prema Isusu i prema religiji zaista jeste jača od smrti. Ceo ovaj komad je, ne bi uspeo naravno bez naših drugova koji su nam pomagali i zajedno su s nama radili dva meseca vrlo marljivo i hvalim na tome. A vi ste iz medicinske škole, ili tako? Tako je. Ali učenici za škole za tekstilni dizajn su pravili kostime i koreografiju. A ima i treća škola. Još muzička škola, da. Muzička škola, dobro, oni su pevali. Da, oni su pevali te vizantijske napeve. Da, mi smo glumci. Iz medicinske škole ste glumci. Pa da, nije to baš naša struka, ali dobro su se snašli. Odlično ste se snašli. Hvala. Prisutimo se pošto su za noći. Ništa. Drago nam je da to čujemo. To verovatno znači da su donekle prosto shvatili onu poruku koju smo želeli da pošaljemo. Upravo tako. Kažem, to je u duhu praznika koji slede i poruka cele predstave jeste da je ljubav jača od smrti. Bilo kad i bilo gde, i evo posle 2014 godina je tako. Samo Marija će vam reći šta su pevale učenice muzičke škole. Zaista moramo se i njima zahvaliti. U pitanju su, Marija, vizantijski napevi. U pitanju su vizantijski napevi na grčkom jeziku, što je izuzetno teško, retko i jako lepo čuti, tako da im zahvaljujemo na prilici i na gostovanju u našoj predstavi. I zahvalili bi učenicima iz škole za tekstilni i dizajn koji su šili kostime. Također našoj profesorki koja je veći deo predstave preuzela na sebe i našoj direktorki bez koje ovom ništa od ovoga ne bi bilo. Hoćete sad samo da mi ponovite još jednom imena vaša? Marija Marković. I Aleksandra Mladenović. A profesorka srpskog je? Milica Mišić. Hvala vam najljepše. Hvala vam.